Bez Dragi moji je zbirka kratkih priča u kojima autorka Lidija Ćirić bez dodvoravanja govori o različitim tematskim cjelinama i pojedinostima, o porodici, ženama, muškarcima, politici i uopšte o jednom vremenskom razdoblju društva u Srbiji. Pošto smo svi dragi mili jedni drugima, onda sam ja odlučila da kažem ljudima da nije sve u tome da budemo dragi, već da poštujemo jedni drugi i sve ono što radimo. Eto, to je neki moj princip i ne volim ono tapšanje po ramenu, a recimo promocija niko ti ne dođe. Recimo. Ili bilo šta, treba mi nešto, kao važi, volim te, drag si mi, ali ne mogu te učinim. Tako da sam tu, onako, to je nešto, kao testament zvuči onako, bez dragi moji, kad neko ostavlja testament, onda se tako obraća onima za koje misli da su bili dragi, a na kraju života shvati da je jednostavno život u 90% slučajeva čista korist. Ali to pojente negde da je to, dragi moji, zapravo samo fraza koja nema apsolutno nikakvo značenje? Po meni nema, bez onoga kada ti to dokažem. Mislim, ne vama lično, nego ili kada meni neko dokaže ili kada ja nekome dokažem da nešto radim, a da nije samo zbog toga što će mi taj neko trebati ili ne, već zato što smo jedni drugima u suštini potrebni uvek i zato što bez tog, kako bih ja rekla, bez te simbioze nema života. Ali teško je to shvatiti bez vere, ne samo u Boga, nego uopšte vere. Ja verujem u prijateljstvo, verujem naravno u Boga, verujem u veru. Eto, to je ono, to je suština. Lidija Ćirić je srpski pisac multimedijalnog usmerenja, član je književnog društva Vojvodine i udruženja književnika Srbije, autorka je romana Rekvijem za jedan dan, zbirke pesama Kabanica za suze i poetskog manifesta Prava Beograđanka.